taj što nas izluđujete? O, stvarno? A kako te to ja izluđujem? Tako što uvek smišljaš planove! Ne treba mi plan! Mislim, možda i treba, ali moj, a ne tvoj! Pa, izvini što pokušavam da pomognem. A ni ti nisi bolji. Ja nisam ždrebe. Ja sam odrastao poni sa svojim poslom i obavljat ću ga sama. Pa, ostavljam te na miru onda. Sjajno. Sad treba da izgladimo odnos sa roditeljima i još da nađemo i rešimo problem s prijateljstvom. Skoro kao da je naš odnos sa roditeljima taj problem s prijateljstvom. Ne misliš valjda da jeste, zar ne? Kašlj. To svi mi ovde mislimo. Zašto nismo poslati da zaustavimo rat ili tako nešto? Tata? Zdravo, gospođice Glimer. Kako napreduje tvoja potraga za problemom prijateljstva? Pitam samo kao zainteresovani posmatrač, pošto znam da si odrastao poni i sposoban da obavlja stvari bez ičije pomoći. U stvari, mislim da smo Sunburst i ja shvatili o čemu je reč. Dakle, Stellar i ja ipak nismo bili od pomoći. Pa, nismo ga još uvek rešili, a mislim i da ne možemo. Ne bez vas. Oporo. Da li si došao da te majka još malo izludi svojim planovima? Ne, došao sam da se izvinim. Pa, treba ti više od izvinjenja da bi se iskupio za to što ne želiš moju pomoć u pronalaženju problema s prijateljstvom. A, zbog toga mi nije žao. Starlight i ja smo shvatili u čemu je problem. Ovo je užasno izvinjenje. Pa, ako pođeš sa mnom i pomogneš mi oko ovoga, dobit ćeš bolji. Obično Twilight ili neko od naših drugara biva pozvana na mesto na kom postoji problem s prijateljstvom. Ali Starlight i ja smo shvatili da smo došli da popravimo problem s prijateljstvom koji je naš. Izvini što sam izbegavala da dođem kući, tata, ali ti se još ponašaš kao da sam ždrebe. Izvini, tulumbice. Znam koliko ti je teško bilo kad si otišla od kuće. Pretpostavljam da sam hteo da se osjećaš bezbedno, kao kad si bila mala.